Jednog dana imat ćemo predivnu bebu koju ćemo moći sve priuštiti. Ovo je možda bio znak da smo na dobrom putu. Pa i nije neki znak. Tek sam zakazala termin, ali to čekanje traje duže nego sama procedura. U čekanju smo dobri, ali vrijedi čekat. Jer naša će beba biti lijepa na mene i pametna na tebe. Rekla sam ti već 100 puta, ako bude dečko, svače se Marko, ako cura, Sara. Zato ste tako dobro raspoloženi. Da, pa mini Dunja i mini Franjo su praktički već tu. On je test za trudnoću koji si našao. Ipak nije bio moj. Moj test? Češ izbići. Doktor Barišić prognozira dvojke. A nisu možda trojke? Pa ne preciraj sad. Test će biti pozitivan 100%. Pa sama si rekla. Slova. Vjerujem. A što ako ne bude? Biće. Sigurno. Pa da, javi se. Bilo me skroz strah da ga ne razbijem ili polomim. Tako je mali. A morat ćeš riješit toga kad dođe naša beba, znaš? Pa kad dođe naša beba, ja ću i dojet ako treba. Šta kažu? Da se embrije uspješno razvijaju. Koliko? 6. 6. I zvaće nas kroz 36 sati na oplod. Imat ćemo 6 orke, šta? No to tek moramo odlučit koliko želimo da mi ih implantiramo. Pa ja bi sve. Ali bih ti sve i rodio. Ako treba, imat ćemo dijete. Obećajem ti. Ne možeš mi to obećati. Pa mogu. Jer znam da će biti tako. Uskoro će sve biti savršeno, vidjet ćeš. Otac je rekao da... Možda nikad. Šta nikad? Neću moći imati djecu. Pa da, pa ne ide to tako lako. Što znači da? Da ćemo pokušavat. Dok ne upali. Da, pa mislim, mora upalit. Mislim, to je najslađe. Upalit će. Da, pa možda već idući mjesec. Ili večeras. To dijete će izaći iz mene, mama, makar mi to bilo zadnje u životu. I dok ne poludiš skroz od tih hormona. Da. Zašto ne nađeš neko koji će te usrećit? Something.